Dragi moji, dobrodošli na još jedan video. Zahvaljujem se svakom od vas što ste ovde sa mnom. Znam da mnogi od vas prolaze kroz teške trenutke ako vas boli kuk i noga i nadam se da će vam ovaj video doneti olakšanje i rešenje. Zamislite trenutak u kojem hodate bez bolova, imate osmeh na licu dok vas sunčevi zraci miluju. Osjećate svaku travku pod nogama, svaku kap kiše koja pada. Nažalost, mnogi od vas se bore s bolom u kuku i nozi, što otežava uživanje u ovim malim radostima života. Da li želite konačno da se oslobodite tih bolova, da regenerišete svoje kukove i nogu i da mladalačka energija preplavi vaše telo kao kada ste bili mladi? S ljubavlju i pažnjom želim da vam predstavim nekoliko tehnologija koje su meni pomogle, a verujem da će pomoći i vama. Ja sam Svetlana Novak, bavim se između ostalog i prenosom znanja o samoisceljivanju i potpunom zdravlju. Imam lično iskustvo na polju isceljivanja i sebe i članova svoje porodice i to uvek 100% uspešno. Otkriću vam u ovom videu kako sam sebe iscelila od bolova u kukovima i nozi. Dakle, naša današnja tema je kako eliminisati bol u kuku i nozi i radimo tehnologije iz učenja doktora Grigorija Grabavoja. Evo mog svedočenja sa Zlatibora od pre 5 godina. Bila sam sa kumom na odmoru 2018. godine, krenule smo u restoran da ručamo. Odjednom nisam mogla ni korak da napravim da se popnem stepenicama. Nisam paničar i krenula sam odmah da upravljam. Trajala je ta najmoći blokada oko 15 minuta i gde tada sam mogla da načinim prvi korak. Znala sam da je to rezultat dugogodišnjeg sedenja za kompjuterom po 16 sati dnevno. Zanemarila sam vežbe, šetnje i plivanje, a kada se telo zanemari, onda kreću problemi. Kada bi me kukovi zaboleli, tada sam kratko radila tehnologije za eliminaciju bola i tako sam se vozila. Elem, odmah sam napravila precizan plan mog isceljenja. Prvo, najpre odvojila sam 30 minuta dnevno da upravljam narednih 6 meseci, dakle radila sam koncentracije. Zalepila sam na oba kuka puno istih brojeva, tako se efekat isceljivanja multiplicira, umnožava se. Po 2, krenula sam na treninge 3 puta nedeljno i vežbala sam gimnastiku i istezanje sa personalnim trenerom. Uvela sam šetnju od 10 km svakoga dana, prvo je to bila lagana šetnja, a posle sam išla brzim hodom. Kada kažem lagana šetnja, to je prelazak od 3,5 do 4 km po satu, nisam mogla brže taj prvi mesec, ali kasnije sam išla brzim hodom 6 km po satu i više od toga. Dakle, probajte pa ćete videti kako izgleda za žene ta laka šetnja, kako izgleda brza. Naravno da svima preporučujem brzu šetnju jer ona isceljuje celo telo. Bol sam eliminisala odmah, ozbiljno sam sprovodila moj program isceljenja, 6 meseci sam se toga pridržavala. Polaganije sam se u početku kretala, ali nisam više imala nikakve probleme i to traje do dana današnjeg. Imam zdrave kukove i potpuno sam zdrava. Dakle, obavezno uključite kretanje i neke vežbe, vašu dnevnu rutinu i radite tehnologije nove svesti. Ukoliko ne možete sami da rešite probleme, treba vam mentor. Evo, postoji sada mentorska obuka koja se zove Duhomat. Ponudu imate i na našem sajtu, link je ovde, a imate ga i ispod ovoga klipa. Detaljnije o tome ću reći nešto kasnije, a mi sad prelazimo na naše tehnologije. Prelazimo na tehnologije koje sam ja primenjivala. Dakle, za eliminaciju bolova u kuku i nozi ja sam radila ne samo to, nego potpunu regeneraciju tkiva. Dakle, to može biti hrskavica, može biti bilo šta drugo što se odnosi na kuk i na nogu. Dakle, radila sam kompletnu regeneraciju tkiva. Radila sam po ovoj knjizi Obnavljanje čovečeg organizma koncentracijom na brojčane nizove, dakle prva knjiga, a u drugoj knjizi imate regeneraciju zuba. Dakle, dobro je da imate i jednu i drugu knjigu. I
Ovu knjigu nabavljate na +381 607 25 29 29 ukoliko želite naravno da je imate na srpskom jeziku. Dakle, prva tehnologija je brojčani nizovi. Radite koncentraciju i plus zalepite brojeve na bolna mesta. Ova sekvencija brojeva je kao magična formula koja obnavlja vaše telo, dajući vam snagu i mladalačku energiju koju ste možda zaboravili. Za bol u kuku, evo brojčanog niza za regeneraciju kuka 319, 489, 219, 318. Vidite da sam pravila pauzu u govoru ovde gde je razmak. Brojčane nizove koje daje dr. Graboje u ovoj knjizi, posle svake 3 cifre ima razmak i to se strogo mora poštovati. Vi kada izgovarate brojčani niz, pravite pauzu u govoru, a kada radite regeneraciju kukova, ovde gde je god razmak između cifara, posle svake 3 cifre, tu vidite savršeno zdravo svoje telo i savršeno zdrave kukove. Ja sam radila koncentraciju i držala svetlost ili možete da držite i 2 sfere večne materije u oba kuka i da im dozvolite da te sfere vas isceljuju, a vi da posmatrate proces. I onda se svetlost širi čitavom karlicom. Odradite to, vidjet ćete rezultati se postižu jako brzo. Ali ako osjećate i bol u nozi, dodajte i ove brojčane nizove 188, 4321 plus 481, 25, 31, desna noga. Ovo su brojčani nizovi kada vi ne znate tačan uzrok zbog čega vas, recimo, boli noga. Ja sam primenjivala ove brojčane nizove iz razloga da se bukvalno regeneriše i cela noga, ne moram da znam šta je uzrok, mene interesuje regeneracija. Ili ako vas boli leva noga, onda dodajte 188 4321 plus 4851 48291. Dakle, ovi brojčani nizovi potpuno regenerišu i vaše kukove i nogu. Dakle, uzmite i zalepite ove brojčane nizove na više mesta na kukove, dakle na oba kuka. Nema veze što vas boli jedan kuk, drugi kuk trpi i ima refleksiju tog bola i vremenom će primiti istu tu informaciju i počet će da se razvija isti problem. Zato uvek radite, kad radite parne organe, radite i zajedno. Znači, tehnologije za oba parna organa. Recimo, ne radite, boli vas levo oko, pa radite samo levo oko. Ne, radite oba oka. Ili možda ne čujete na jedno uvo, pa radite samo to, recimo desno uvo. Ne, radite oba uva, i levo i desno. Znači, parne organe uvek radite u kompletu. Dakle, druga tehnologija je spajanje sa telom Boga. Zamislite da vas čarobna Božja svetlost obavija i leči svaku ranu i svaki bol. Kroz ovu vizualizaciju dozvolite sebi da se povežete sa svemirom, a to je fizičko telo jedinog Boga, i osjetite isceljenje u realnom trenutku sada. Kako ćete to raditi? Zamislite sebe, vi ste ćelija u telu Boga, to je realnost, to je stvarnost. Kako razrastate svoje telo u telu Boga, dakle vaše telo raste, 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 spaja se vaša koža spoljašnja sa unutrašnjim delom kože jedinoga Boga i vidjet ćete da kreće belosrebrna svetlost da kupa vaše telo, da vas obavija tom svetlošću, da vas isceljuje, a neko može da vidi i svetlost zlatne boje. Ko vidi zlatne boje, to je znači direktno prisustvo Boga. To znači da vam je baš hitno treba isceljenje i Bog je tu i On radi sa vama. Dakle, ovu tehnologiju obavezno koristite ne samo za ovo, nego bukvalno za isceljenje celog tela za bilo koji problem. Treća tehnologija, budućnost bez bola. Možete li da zamislite sebe večno mladima, 10 godina od sada, kako trčite po plaži, možda igrajući se s decom, unucima ili kućnim ljubimcem. Ova vizualizacija nije samo maštanje, ona je vaš alat za stvaralaštvo. To vam pomaže da postanete osoba koju duboko u sebi osjećate da već jeste. Jer mi svi u centru svoje duše imamo svoje večno mlado i zdravo telo. Zato koristite ovu tehnologiju da vidite sebe u budućnosti, od čim stvorite tu sliku, isceljenje od vas sami koji ste zdravi u budućnosti ide u trenutak sada
vi osvešćujete da imate već u centru svoje duše program kompletnog isceljenja i onda se to dešava daleko, daleko brže. Četvrta tehnologija koju sam radila, pred spavanje sam govorila mojoj duši da je ona zadužena da me ozdravi, da me isceljuje dok spavam. Stavljala sam ruke na dušu pred spavanje par minuta, obraćala je se s ljubavlju, a obraćala sam se i Bogu, koji se nalazi u centru naših duša. Duša inače stvara naše telo, svest i duh kao i sve događaje. Duša može sve. Naučite da joj se obraćate, lako je. Najpre joj recite šta vam treba i da hoćete da upravljate za spas celog sveta, a i sebe takođe, jer tako potvrđujete da ste pomoćnik Boga na zemlji, da se ovaj svet isceli. Ne samo vaše telo, nego i tela svih koji žive. A posle osluškujte šta ima vaša duša da vam saopšti i ovo su najlepši razgovori, donose veliko ushićenje i ovo praksajte bar 5-10 minuta pred spavanje za isceljenje i svog tela i događaja i za sve ono što vama u životu treba i naravno uvek radite za makrospasenje svih, da vaša duša učestvuje intenzivno u stvaranju novog sveta, jer mi smo se odrodili od komunikacije sa dušom i onda duša obavlja neke ciljeve za 1.200.000 miliona godina unapred, 5 milijardi godina unapred, znači vratite je nazad, neka ona i dalje radi te ciljeve, ali da izgrađuje vaše telo u realnom trenutku sada i ovde i da oslobodite telo svih bolova. I petu tehnologiju koju sam radila, to je ubrzanje isceljivanja preko brojčanog niza za kožu i taj broj sam lepila svuda po telu, napravila sam i stikere. 519 606 901 319. Ako ne možete da zapamtite ceo broj, tokom celog dana idete i izgovarate 519, 519, regeneracija mojih kukova, ubrzanje, 519, da svi imaju zdrave kukove, pa i ja. Dakle, ili možete da ispišete ove brojčane nizove na papir A4, najbolje na papir A4, zalepite svuda po stanu i non stop gledate. Tako ćete se u stvari podsjećati da treba da radite na svojoj regeneraciji non stop i dobit ćete brze rezultate. Ja sam rezultate dobila odmah, međutim, kad sam pitala svoju dušu koliko treba da radim do potpunog isceljenja, da se to više nikada ne bi ponovilo, nikakav bol u kukovima i nozi, ja sam dobila da je to 6 meseci i onda sam radila 6 meseci. Dakle, ako patite od jačih bolova, radite koncentracije duže. Ne dozvolite da vas bol sputava. Uzmite stvar u svoje ruke i krenimo zajedno svakodnevno da upravljamo na ovom putu isceljenja, a mi to na grupnim obukama radimo, pa izvolite, pridružite se. Evo sada i mentorska ponuda Dukoma, gde duhovno i materijalno spajamo u jednu celinu, baš kao što piše u delima Grabovoja. Imate ovaj paket ponude, 3 nedelje mentorskog programa sa mnom, znači sa Svetlanom Novog. Pogledajte na linku ispod klipa kako izgleda taj rad. Praktično razrađen vaš plan ćete dobiti do dostizanja cilja, 3 meseca pristupa izabranim seminarima, 11 seminara, grupne konsultacije sa mnom ćete imati. Dakle, ja sam najveći poznavalac učenja doktora Grabovoja u celom svetu, ne samo na Balkanu. Imaćete diskusije, savete, međusobnu pomoć sa drugim polaznicima, sa mentorom i trenerom. I 21 dan će se raditi samo na vašim ličnim problemima, a problemi su kao čvor. Razrešujući jedan glavni čvor, ostali se razrešuju sami od sebe. A ovo možete da uradite samo sa tehnologijama nove svesti, da uradite jako, jako puno stvari na jednoj jedinoj obuci. Dobijate veliku vrednost, i sad razmislite koliko vama vredi da rešite neke svoje goruće probleme i to prilično brzo ili da te probleme nosite narednih godina, narednih decenija i da telo sve više i više pati, a recimo i neki vaši događaji. Tako da bilo bi dobro da se prijavite na +381 607 252 929 ili se prijavite na uspeh100%@gmail.com. Dakle, možete se prijaviti na ovaj mail i na broj telefona, možete pozvati i dogovoriti se u vezi plaćanja. Dragi moji, došli smo do kraja ovog posebnog susreta. Hvala vam što ste mi poklonili svoje dragoceno vreme i poverenje. Sećajte se da svaka promena počinje sa željom, a vi ste već napravili prvi korak. Želite da se iscelite, a to želi i jedini Bog.
Neka vas ove tehnologije vode ka boljitku i isceljenju i kad god osetite da vam je teško, setite se da niste sami. Mi smo ovde zajedno na ovom putovanju. Čuvajte sebe, verujte u svoju snagu i neka svaki vaš dan bude ispunjen ljubavlju i svetlošću. Bog vas blagoslovi u mislima, rečima i delima i u kompletnom zdravlju. Ako vam se dopada ovaj video i ako vam se uopšte dopalo sve ovo što sam vam danas govorila i u prošlim klipovima, takođe pretplatite se na naš kanal. Kliknite na zvonce u desnom ćošku kraj naziva našeg video kanala. Podelite ovaj video svima koji imaju probleme sa bolovima u kukovima i nozi. Ove 3 tehnologije koje sam vam dala, ove 3 gore vodeće i plus ove 2 dodatne, znači kada obavezno radite pred spavanje koncentraciju, razgovor sa dušom i brojčani niz za ubrzavanje sa kožom, dakle isceljuju bilo koji problem u vezi kukova i noge. Ali ove 3 tehnologije koje sam vam dala, one su obavezne, ove 2 su dopunske i ja vam ih toplo preporučujem. Za rast ovog kanala i prenos istinitih znanja do svih, molim vas lajkujte video i ostavite komentar. Napišite ispod klipa kako vam ide praksa sa ovim tehnologijama. Vaši komentari pomažu početnicima u upravljanju. A najbolje komentare ću nagrađivati jednom mesečno sa nekom vrednom obukom, poklonit ću i predivne knjige, a poželjno je da opisujete vaše iskustva i dobijene rezultate, jer to može pomoći mnogima. I na kraju meseca ću objaviti ko je dobio ove lepe poklone. Želim vam i danas da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Znači, javite se za knjige, za seminare na +381 60 725 2929. Volim vas sve, volim sve ćelije u fizičkom telu jedinog Boga. Kada to volite, onda volite i Boga. Dakle, molim vas, potrudite se da volite sve oko sebe. I svakog čoveka, i svaku biljku, i svaku životinju. Bukvalno sve što postoji, jer vi onda time dokazujete da volite Boga. Da volite ono što je On stvorio. Da volite ono što živi i dejstvuje u njegovom telu. Budite večni i budite srećni.